Divno je što su Jelena Ivanović i Goga Grubješić uspele da organizuju nešto ovako, jedan u stvari nekomercijalan projekat, ma koliko da mi imamo u čitavom regionu lepih devojaka koje su potencijal za supermodele, ipak to neki put nije lako doći do svih njih. Ja se često pitam, gledajući sada ove manekinke, zbog čega se ovako lepe i zgodne devojke ne prijavljaju na izbore za Miss, jer mislim da bi nas mnogo bolje i dostojnije predstavljale zaista. Mislim da je kolekcija Morfijom zaista posebna, vrlo je specifična i veoma mi se dopala, a Darko Kostić je sam po sebi pikanterije i ekskluziva i njegovim modelima ne bih ništa ni dodala ni oduzela, stvarno su spektakularni. Tako da lepo je da su tako dobre kolekcije u stvari obeležile ovaj izbor, s obzirom na to da je ipak posao manekinki da na najbolji mogući način iznesu modu, tako da je ovo bila i prilika da vidimo kakve su na delu.